Zdravo svima. Evo, odlučio sam da napravim jedan video o tome kako da proverite da li možete pokrenuti određenu igricu. S obzirom da svakodnevno vidim pitanja po internetu tipa da li mogu da pokrenem ovu igru. Pa evo načina kako da sami dobijete odgovor na to pitanje. Znači odete na sajt gamedebate.com, imate link u opisu videa i u ovo polje za pretragu kucate igru koju želite. Neka to bude Assassin's Creed Black Flag. Tako, onda idemo ovdje, can I run Assassin's Creed for Black Flag. I onda unosimo podatke o našem računaru, znači prvo ide procesor, unesete podatke o vašem procesoru. Onda zatim grafička kartica. DDRP, evo ga. Laptop, da li je u pitanju laptop? Ne ili da, u ovom slučaju nije, znači ostavimo ovako no. Idemo proceed da nastavimo dalje. Onda pojavljuje nam se polje gdje treba da unesemo količinu RAM memorije. RAM memory 8 GB i idemo check specs. Evo ga, u ovom slučaju ja ću moći da igram Assassin's Creed Black Flag. I ovako to treba da izgleda kada ćete moći da igrate neku igru. Sada, kada ne možete da pokrenete igru, to će da izgleda ovako. Znači idemo up Assassin's Creed Black Flag. I sada ću da unesem neke lažne podatke, će vidjeti kako to izgleda, znači idemo CPU, Athlon. Proceed. Količina RAM memorija neka ostane 2 GB. Evo ovako. Evo već ovaj veliki X nam značio da nećete moći da igrati igricu. Zašto? Zašto nemate odgovarajući procesor, niti grafičku karticu. Mada evo 2 GB RAM-a je dovoljno je da bi se igrali igre na minimumu. Uglavnom ništa osim RAM-a nije zadovoljeno, te nećete moći da igrate željenu igricu. Eto, to je bilo to, znači vrlo je jednostavno i oduzima vam samo par minuta. I naravno ne zaboravite da subscribe-ujete i posjetite naš sajt www.unisvet.net.